I pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje i ljudi, danas je dan kada sam počeo da snimam pre tačno pola godine, brate. Danas je pola godine Muđa kanala i mi smo već na 4000 subscribera, znači ovo je specijalni klip za 4000 subscribera. Ljudi, vi niste normalni, ovo je veliki uspjeh za mene i ne znam koliko da vam se zahvalim, hvala svima. Hvala svima koji su me subscribeli, koji su mi dali dislike, koji su mi dali like, koji su komentarisali, koji su pogledali moj klip do kraja, koji su mi lajkovali stranicu, sve, znači ljudi, najjači ste. Hvala svima iz Balkan PC Gaming grupe, gdje sam u stvari počeo da se reklamiram i onda sam prestao na negdje 1000 subscribera tamo da ulazim. Pogledam neki kanal, brate, koji kad izbace. I ljudi, hvala vam, jednostavno, hvala vam za sve. U ovom klipu, to što sam sad uradio, znači htio bih da se zahvalim vama, da vam kažem šta će da budu u daljem radu. U sljedećim klipovima bit će, znači, trudit ću se da izbacim što više klipova. Trudit ću se da budem što aktivniji. Ja bih ga, škola me malo zezam, moram i da učim, ne može to tako. Ne može, mora da se uči. Mora si ne da uči školu da budeš prvi na birovu. Znači, moram, brate, da uči. Ja bih ga, sjebano je. Kada sam izbacivao one klipove, brate, svaki drugi dan klip, to je bilo period, brate, zimski raspust, znači tada sam mogao da snimam. Ovako sada teško i trudim se što više klipova da izbacim, ali jednostavno ne mogu, nemam vremena ni za sebe, ni za školu, ni za vas, znači jednostavno sam tu negde, brate, u pizdu materinu, znači... Šta bih htio da kažem? Snimat ću, znači, i dalje te lude igrice, ne brinite se, nisam zaboravio Unfair Maria, moram da ga snimim, uradio sam novi Windows i otišlo je sve, brate, što sam snimio od Unfair Maria, znači, ne što sam snimio, nego što sam prešao, brate, pa ne mogu sad da nastavim tamo gdje sam stao sa snimanjem. Mrzi me, brate, da ga uključim, da ga pređem, zato što znam da ću da podcepam nešto u sobi i jednostavno nekako moram da odvojim jedan dan, brate, da pređem sve to. Dakle, to znači snimit ću tog Unfair Maria, završit ću to, moram da snimim Thief, moram, tražili se dosta Battlefielda, Čale vs. Muđa ili Muđa vs. Čale, za to me molite, brate, već 1000 godina, znači, ljudi, ne brinite se, bit će još delova protiv mog Čaleta, neće samo PES, možda budi neka druga igrica, ali morate da shvatite da nema ni on vremena, jebote, znači, nemam ni ja vremena s tim klip, ali nema ni on. Moramo da nabavimo nove džojstike, pošto igrali smo, brate, pre možda 2-3 nedelje i on je pocepao svoj džojstik, ja sam pocepao moj džojstik i nemamo više džojstike uopšte, brate. I sada moramo imamo da kupimo prvo džojstike, pa tek onda da snimamo. Znači, ne brinite se ništa, bit će Muđa vs. Čale, samo mi dajte malo vremena da se malo na to organizujemo, pošto moj Čale radi, ja idem u školu, sjebano je, brate, ne možemo, samo je nedeljom slobodan i nedeljom, brate, boli ga kurac za sve. Dakle, Muđa vs. Čale bit će, samo da nađem jedan dan, brate, da odvojimo to da snimam. Horror igrice, naravno, Daylight je sada izašao, moram da nabavim. Nema ga na Pirate Bayu, tražio sam na Pirate Bayu, ne mogu da ga nađem, jebote, i nemam pojma više šta da radim, znači. Moram da vidim da nabavim tu igricu, bar na Steamu da vidim neko da mi da, ako hoće neko od vas, ako je ima, da mi se javi. Neću da mu uzmem Steam, ne brinite se ništa, nego samo da snimim jednu epizodu, dve, brate, i vraćamo, znači, Steam account. Znači, to bi bilo to, za dalji rad, brate, ne očekujte ništa gore do sad, znači, uvek ciljajte na bolje, zato što ću da se trudim što kvalitetnije klipove da snimam za vas, što bolje, da vas nasmejem, pošto, brate, najbolje je kada mi neko napiše komentar, brate, nasmeo si me do suza, znači, to je za mene, ono, puno mi srce, i to mi mnogo znači, brate, kada vas nasmejem na te moje glupe načine, jebi ga, ono. Šta bi još mogao kažem, stvarno ne znam, brate, hvala vam ljudi puno, htio bih neke ljude da pozdravim koji su me podržali od jebenog početka, znači, to su ovako, ajde, nisam ih sad od početka do kraja, ono, nego napisao sam ih samo na listi, brate, pa ću sad pročitati, znači, tu je Bane, ili Svet računara, hvala mu, znači, puno, tu je Kilo, tu je Veki, to je Gamerski narkoman, to je Stefan Gaming, to je Nermin Hujić koji pravi odlične kavere, koji radi odlično u Cinema 4D. Znači, to su ljudi, brate, koji su mi stvarno pomogli, koji su tu uvek za mene. To je Predator Zone, Vinko Livaja, brate, naš najverovatno, dobro, nije najstariji youtuber, ali brate od gaminga mislim da je najstariji. To je
Vedat, brate, koji snima telefonske zajebancije i ja moram da budem u petom delu. Evo, već smo na peti minut, brate, od kako snima. Možda ću i sveću nešto, možda neću, vidjet ćemo. Znači, ja moram da budem u petom delu telefonske zajebancije i to će isto da bude ludo. Tu je Kenan, brate, ne znam da li je prestao da snima, on je lik, brate, prestao 100% do sada snima, sad ne znam da li je prestao, ali ipak veliki pozdrav za njega, hvala njemu. Tu je Mits Gaming 1, to je Melon, brate, Melon i Co i Dule, to su ti, brate, likovi iz, znači Melon, Co i Dule, brate, to su ti likovi iz avanture u Beogradu. I s njima sam još uvijek u kontaktu, s njima sam još uvijek dobar. Možda, brate, na leto odemo pa se nađemo možda se nađemo oni, Veki, Bane, brate, pa ja da budem tu, pa BFGF Gaming, da bre, jebem ti život, bre, BFGF Gaming, ili Art Gaming Lives, kako se već zovu, brate, ne znam da su vratili ime. I oni, brate, i oni su mi dosta pomogli, ja sam njima pomogao, postali su veoma kvalitetan YouTube kanal, brate, vjerovatno jedan od najkvalitetnijih koji sam vidio na Balkanu. I brate, svaka im čast na tome, znači samo neka guraju uskoro, ja mislim da će pređu sad 700 subscribera, 800 koliko već imaju, nisam ni ušao skoro na njihov kanal. I njima, brate, hvala puno, znači hvala ljudi svima, ako sam nekog zaboravio, izvini, molim te, brate, ali jebi ga. Ne mogu ni ja sada popamtim. Hvala vam ljudi, eto ne znam više šta kažem, hvala vam ljudi na 4000 subscribera, ovo je za mene velika cifra, znači... Uzmite 4000 ljudi i stavite u jednu sobu i to ti je, brate, znači nevjerovatno puno ljudi. Hvala vam na svemu, očekujte što više klipova od mene, očekujte da budu što smešniji, što kvalitetniji, probat ću vam baviti neki dobar mikrofon, pošto trenutno koristim mikrofon od kamere. Očekujte uskoro klip kako muđa snima klipove, znači da objasnim već nekima koji mi pišu na Facebooku kako, koju opremu koristim, ovo ono. Očekujte to, brate, očekujte samo moj sto, znači da vam opišem već šta već, nemam pojma, znači kompjuter, koje igrac imam i sve to. Znači, očekujte dosta klipova i ljudi, ja mislim da bi to bilo to. Hvala svima na 4000 subscribera, hvala svima koji su mi pomogli, hvala svima na 200.000 view-a, hvala svima na 1700, koliko je 1800 lajkova na stranici. Idemo na 2000, nadam se. Hvala vam ljudi, najjači ste i ovo je bio Muđa.